Zlatna kaciga je najveći festival humora i satire koji već 27 godina u organizaciji Kulturnog centra Kruševca se organizuje ovde u Kruševcu. Sa mnom je Violeta Kalparović, direktorka Kulturnog centra. Pa šta se dešavalo proteklih dana? Međunarodni festival humora i satire Zlatna kaciga, kao što ste rekli, traje 27 godina i ne održava se samo u početku, dakle, kada je Svetski dan šale, već i tokom cele godine. Imali smo master klas radionice za najmlađe, potom smo imali, dakle, i samostalnu izložbu karikatura našeg prošlogodišnjeg dobitnika Muhameda Đerleka iz Novog Pazara. Zatim smo imali maske imbal u četvrtak, imali smo u petak jednu divnu predstavu, bilo jednom u jednoj kafani u produkciji Kulturnog centra Kruševac. Evo, stigli smo i do veselog autobusa, gde će zaista biti veselo, a imate i priliku da vidite. Gospođe, mogu da sednem? Izvolite. Hvala. Karakter i moral, kad ti u mulj stupe, tad žrtvuješ obraz, a spašavaš dupe. Ma ovaj grad je katastrofa. Guske su spasile grad Romula i Rema. Mi imamo, mislim, to isto, ali nama nema spasa. Treba čim govornik zadnju reč iz usti. Neko da otrči i vodu da pusti. Neću da im govorim u lice, hoću da im vidim leđa. Bave se šibicarenjem, to im najbolje pali. Da, i za svake uspešnog muškarca stoji uspešna žena. Nije nego telohranitelji. Ali ljudi, imam rešenje, bre. Pa našao sam način kako da se spasem. Idem na planinu, bre, da brstim i pasem. Ovo je deo iz veselog autobusa koji polazi tačno u podne iz Kruševca. Sa mnom je Jelena Đorđević. Jelena, šta sutra očekujemo? Sutra će zaista Kruševac biti centar sveta kada je u pitanju smeh i sreća. Pozivam vas na 27. veče, završni dan, u stvari 27. završni dan Zlatne kacige. Od 17 do 19 sati najpoznatiji karikaturisti Kruševca, Srbije, regiona i celog sveta crtaće karikature naših sugrađana. Zatim imamo od 19 sati otvaranje izložbe u Beloj sali Kulturnog centra nagrađenih radova Zlatne kacige i od 20 sati u Kruševačkom pozorištu završno veče Zlatne kacige, gde će biti dodeljena Zlatna kaciga za aforizam, Zlatna kaciga za karikaturu, nagrada za životno delo i naravno nagrada Viteza Čarapanije.